Našu medijsku kuću 2009. godine tužila je privatna organizacija Sokoj Privrednom sudu u Nišu za navodno neplaćanje naknada za emitovanje muzičkog sadržaja. Isti sud, nakon dve godine i više od 10 ročišta, presudio je u korist radiotelevizije Kuršumlija i rešenjem 8P875/2012 između ostalog obavezao Sokoj da radioteleviziji Kuršumlija na ime parničnog postupka isplati 86.407 dinara. Sokoj, računajući da sud nije doneo pravedno rešenje, podneo je žalbu Apelacionom privrednom sudu u Beogradu oktobra meseca 2013. godine. Više od godinu i po dana radiotelevizija Kuršumlija čekala je na odgovor i konačno je ovih dana stigao u vidu rešenja 9PŽ125/14 u kome se između ostalog kaže: odbija se kao neosnovana žalba tužioca i potvrđuje presuda Privrednog suda u Nišu. Tim sudskim rešenjem spor između Sokoja i radiotelevizije Kuršumlija je okončan i potvrđena stara narodna izreka da je pravda spora, ali dostižna.